Ćao, ja sam Milica i drage devojčice, danas pričamo o ljubavi na daljinu. Ja sam imala nebrojeno veza koje su bile na daljinu, nažalost. I sada kako smo u ovoj izolaciji, mnogi koji nisu do sada bili na daljinu, sada jesu zato što svi moramo da sedimo kod kuće i da se ne vidimo jedni sa drugima da bi se međusobno zaštitili. Tako da možda je nekima od vas sada malo teže nego što vam je inače dok ste u normalnoj vezi, na blizinu. Ok, hoću da razdvojim dve vrste veze na daljinu. Neka distinkcija koja je meni bitna, a to je veze koje su počele na blizinu i uživo i gde prosto počelo je tako što ste se upoznali u stvarnom životu i tako dalje, a onda ste iz kog god razloga sada na daljinu. I druga vrsta koja je zapravo ste se upoznali online i nikada niste proveli mnogo vremena baš zajedno ili uopšte vremena zajedno, ali ste u vezi. Što je isto ok, iskroz je legitimno, ali bitno mi je da pričamo odvojeno o te dve vrste veza zbog razloga koje ću prvo navesti. Ok, prvo hoću da pričam o ovim drugima koje sam navela, znači neko koga si upoznala online ili realno samo online, kako drugačije možda ih upoznaš, a da ih ne upoznaš uživo. I sad neko sa kime si nikada nisi zapravo srela u stvarnom životu, ali imaš osjećanja prema njima i u nekoj ste vezi na daljinu i to je skroz ok. I ja sam bila u tim situacijama mahom zato što jako puno vremena provodim na internetu igrajući videoigre i upoznaš gomilu ljudi tamo, neke od kojih su apsolutno sjajni i onda se zaljubiš u nekog, iako ih nikad nisi upoznala. E sad, prva najbitnija stvar o kojoj moram da pričam jeste naravno da budeš oprezna. Kada je neko online i nisi ih upoznala uživo, ti moraš da potvrdiš da su oni zapravo oni, da su ta osoba koja kažu da jesu. To možeš najlakše da potvrdiš tako što ćete da video chatujete ili ako imaju društvene mreže da provjeriš da su zapravo stvarna osoba, da nisu neko ko se pravi da je neko drugi, pogotovo naravno ako su predator ili tako nešto. Samo uvek budi oprezna, uglavnom ako se čini previše dobro da bi bilo istinito, jeste. I apsolutno ne mislim na nešto tipa on je van moje lige i sigurno nije to on, zato što lige ne postoje, nego bukvalno kao ako osjetiš da je prosto, ne znam, meni to nekako uvek dođe kao neki osjećaj stomaka, kao nije baš sve tačno kako treba. Znači bitno je da ne ignorišeš te crvene zastavice koje ti mašu ako tipa nema ni jednu društvenu mrežu i evo baš nema kameru pa ne možete nikada se video čujete, neke stvari u njegovoj priči se ne poklapaju, znači samo budi oprezna i čim osjećaš da nešto ne valja ili traži konkretno, direktno objašnjenje ili ćao. Druga stvar koja je, ako smo prošli taj prvi deo gde su oni možda lažna osoba, znači znamo ko su, znamo šta su, znamo kako izgledaju, onda dolazi do one komplikovanije stvari, a to je da veze koje možda funkcionišu online možda ne funkcionišu u stvarnom životu. Ja sam bila u toj situaciji gde sam se zaljubila u jednog druga, družili smo se godinu dana online, igrali smo zajedno, bukvalno svaki dan igrali, pričali preko Skype, Discorda, šta god je u kom trenutku bilo popularno. I zaljubili smo se. To je normalno, imali smo potpuno iste interesovanja, prosto sve je bilo super. I uradila sam to što sam upravo rekla da ne radite, ignorisala sam neke crvene zastavice, kao na primjer to što mi nije bio baš fizički toliko privlačan i to što neke stvari iz njegovog života mi se nisu sviđale, ali pošto na svakodnevnom nivou smo pričali i smo se gledali i takođe kad smo igrali, mogli smo prosto da ne pričamo o tim nekim životnim stvarima. Kad sam tada kombinovala, ja sam to samo potpuno izignorisala, ali onda kad smo se zapravo upoznali, neću kažem u kojoj zemlji, ali negde malo na drugom kraju Evrope, i onda ja sam igrom slučaja išla tamo i jedno smo se našli u jednoj
trećoj zemlji i to uopšte nije kliknulo, ali uopšte. Tako da, možda bitna stvar jeste ako planiraš da se nađeš nekim i naravno to može da bude bliže, možda živite u istoj zemlji samo u različitim gradovima pa niste imali priliku da se upoznate kako god. Ali u svakom slučaju, ako planiraš da se zapravo upoznaš s tom osobom, prvo, opet, budi sigurna, nađite se na javnom mestu, neka zna neko od tvojih kosti, samo budi sigurna. I druga stvar, pazi da se ne oslanjaš potpuno na njih, kao na primjer ako ti ideš u grad gde oni žive, ili čak ako oni dolaze u grad gde ti živiš, ili ako se nalazite na nekom trećem mestu, pazite da, znači da ne računaš na to da ćeš kod njih prespavati, ili oni kod tebe, ili da ćete ceo dan provesti zajedno, znači isplaniraj neke druge stvari i nekako na kašičicu se upoznajte, tako da ako stvarno ima tako neka situacija gde shvatiš da prosto ne slažete se tako kako si mislila da ćete se slagati, onda možeš da samo to prekineš i nije problem da neko ne zna gde će, šta će, kuće. Ali, to što meni nije uspela nijedna takva veza, ne znači da ne može da uspe tebi i ja poznajem mnogo ljudi koji su se tako upoznali, bili u srećnim vezama godinama na daljinu i onda su se upoznali i venčali i žive super srećne živote. Tako da to je potpuno moguće, samo moraš da se paziš i stvarno da ne ignorišeš te neke crvene zastavice, zato što se duže ti investiraš u neku vezu, online ili u stvarnom životu, to će ti teže biti da se od toga odvojiš kada dođe vreme i to ćeš više biti nagnuta ka tome da ignorišeš loše stvari kao ali već sam toliko godina, pričam sa ovom osobom i baš mi se sviđaju, ali ove male stvari ćemo da ignorišem zato što već sam toliko utrošila svog vremena i svega u njih. Ok, druga vrsta veze kad ste se upoznali uživo, ali iz kog god razloga ste sada razdvojeni, možda to zato što ste se upoznali dok si bila negde na putu ili ste bili u istom kampu ili možda ste živjeli u istom gradu pa se onda jedno od vas odselilo. Nije uopšte bitno, pojente da ti ta osoba niste više u istom mestu, ali ste još uvijek zaljubljeni i želite da budete zajedno. To su strašne muke. Za jednu takvu osobu sam se ja zapravo bila verila u jednom trenutku. Moja najbolja drugarica je trenutno u takvoj vezi. Prosto, to je jako česta situacija danas gde smo veoma povezani i to što nismo fizički zajedno još na istom mestu ne znači da ne možemo da komuniciramo bukvalno svaki dan, u svakom trenutku, zato što kao što emocije kažemo u svakom videu, imamo internet i imamo telefone i možemo da se čujemo kako god hoćemo. U ovakvim vezama, glavna stvar, kao i vada u svakim vezama, je poverenje. Jako je teško da budeš od nekog fizički rastavljena, ali da budeš sa njima u vezi ako nemaš poverenja u njih. I ako ti nisi sigurna da li, mislim prvo one, da kažem, teže ili klasične stvari kao da li me vara ili me šta god. Mislim, svaka veza je drugačija i moraš prosto da veruješ osobi s kojom si da bi iole uspela veza na daljinu. Ali ako smo prešli taj korak da verujemo jedni drugima, onda može doći do nekih drugih komplikacija. Kao na primer, vrlo je moguće da ako niste baš zajedno, da bude ono famozno daleko od očiju, daleko od srca i da prosto osjećanja ili tebi ili toj osobi nestanu. I to je okej. Ako nestanu toj drugoj osobi, ne možeš da ih kriviš. Prosto nisu više zaljubljeni. Moglo se desiti i tebi, možda se desilo i tebi. I bitno je da ako se to desi da ne pokušavate da to lažno održavate, sem ako nije situacija kao što je sada, gde kao ok, sad smo razdvojeni i teško nam je, imamo osjećaj da nismo zaljubljeni zato što smo razdvojeni, ali za par mjeseci ćemo opet biti zajedno kad prođe ova pandemija i onda ćemo biti ok. To je dosta komplikovana situacija, zato što moraš da se pitaš kao ok, da li je željena da budem sa nekom osobom koja nije zaljubljena u mene ili u koju ja nisam zaljubljena nakon što su samo par nedelja odvojeni, zato što će sigurno biti situacija i drugih kada ćete morati da budete odvojeni na neko vreme. Tako da ako ste zaljubljeni samo kad ste skroz zajedno,
to možda nije baš najbolja stvar za vas, tako da razmisli malo više o tome u tom pravcu. Ali hoću da ti podelim par praktičnih savjeta o tome kako da preživiš vezu na daljinu, ako ste stvarno zaljubljeni i ako sve ovo što smo ranije spomenuli važi. Onda je prva i najbitnija stvar da imate redovnu komunikaciju. Znači ne može da bude čujemo se kad se čujemo i da onda neko zaboravi ili je neko zauzet ili šta god. Znači morate da aktivno znate kao ok, čujemo se svako večer pred spavanje ili se čujemo u toku dana. I ok da se vi oko toga dopisujete po ceo dan ako treba, ali da se čujete i vidite, znači Messenger, Whatsapp, bilo kakav video poziv koji možete da se zapravo vidite, čujete, imajte to redovno kako znate umete. To je nekad jako teško i posebno jako važno ako ste u različitim vremenskim zonama kao što sam ja bila. 8 sati razlike nije mala stvar, ali smo uspeli da nađemo onako neki moment koji je pre nego što ja legnem da spavam i nakon što se on vrati sa posla i onda smo mogli da se čujemo uvek u to vreme i to nam je bilo nešto što prosto nikada nismo propuštali. Druga stvar koju će mnogi reći da je veoma bitna i ja se manje više slažem, jeste to da moraš da imaš neki datum kada ćete se videti. Znači moraš da imaš nešto čemu se oboje radujete, neki cilj. Kao da li možete da se viđate svakog vikenda ili možete da se vidite na 2 nedelje ili svakog meseca, 2 meseca, 2 put godišnje, znači šta god vama odgovara i šta god je vama mogućnost, ali morate da imate neke datume. Zato što čim nemate pojma kada ćete se sledeći put vidjeti i samo ste kao, pa, evo ne znam, vidimo se kad se vidimo, osjećat ćete se kao da se možda nećete nikada vidjeti i nekako ćete se predati tom osjećaju da kao, aha, ok, naš vez se odvio samo online, a to nije baš dobro i to nije prava veza. Znam da ima ljudi čije su veze samo online i samo postoje online i ne planiraju da ih prenesu offline, ali mislim da to nije najzdravije, pogotovo u vašim godinama. Znači kad ste mlade treba da živite u fizičkom svijetu, treba svi da živimo u fizičkom svijetu, ali pogotovo kad ste mlade. Tako da te veze koje su samo online i nemaju nameru da budu prenesene offline, zaboravi. I na kraju želim da pričamo o nečemu o čemu nam je svima neprijatno da pričamo, ali je nešto o čemu treba da se priča, a to je seks. Većina vas koji me gledate ste previše mlade da bi se upuštali u takve stvari, ali to ne sprečava online momke i devojke i sve druge da, na primjer, od vas traže da im šaljete gole slike ili da im šaljete vide ili da se skinete kad ste na video chatu ili bilo šta tako. Nemoj to da radiš. Prvo, ako si maloletna, to je bukvalno protivzakonito i ti kršiš zakon ako nekome šalješ svoje gole slike. Drugo, zato što šta god osvane na internetu je na internetu zauvek i nikada ne znaš šta može da se desi i ko može da dođe do takvih tvojih slika, što nikada ne želiš da se desi. Znači, ako te neko pita za tako nešto, možeš slobodno da im kažeš ne, mogu da ti pošaljem svoj selfie da gledaš kako mi je divan osmeh, ali to je sve. Čak i ako je tebi prijatno i tebi ne smeta da se fotkaš ili pošalješ takvu fotku, ne treba to da uradiš nikad, zato što sve ovo što sam navela, znači nije sigurno i nemoj to da radiš sebi. I ono što je još gore, što se dešava u svim vezama, imat ću ceo poseban video o tome, ali ću da ispomenem ovde, jeste emocionalna manipulacija. Znači ako imaš nekoga ko ti govori, evo kad se mi ne čujemo 20 puta dnevno, ti mene zapravo ne voliš, ili ako mi ne pošalješ takvu sliku, ti mene ne voliš, ili ti nisi tu, ja ću da se ubijem, ja ću da šta god. To su emocionalne manipulacije i na to nikad ne smeš da padaš i imam zapisano, uradit ću duži video o tome zato što je nešto veoma važno i nešto što mislim da svi mi prolazimo kroz to kad smo mlađi, zato što i osobe koje to rade ne znaju da to rade, a i ljudi koji su na drugom kraju toga, koji su emocionalno manipulisani, oni ne shvataju šta se dešava i najnormalnije da se uplašiš i da uradiš tako nešto. Mislim, zato što ako te neko do koga ti jako stalo nazove i kaže ti pošalji mi golu sliku, inače ću da se ubijem,
vrlo je normalno da ćeš da počneš da paničiš. Tako da eto, mislim da sam pokrila sve neke baze, da sam pričala o većini stvari koje su meni bile glavni problemi kad sam bila u vezi na daljinu i nadam se da će ovo tebi značiti i ako imaš neku drugaricu koja je u takvoj vezi, prosledi ovaj video. Kao što sam rekla, imam novi Instagram na koji kačim motivacione postere, isečke iz videa i upoznajem vas sa fantastičnim ženama iz istorije, tako da zaprati ovaj Instagram da bi bila up to date sa svime ovim. I takođe, ja sam ovaj video krenula da pravim za svoje devojčice iz biblioteke, ali sam primetila da se i ljudima okolo sviđaju, tako da slobodno podeli ovaj video sa kime god misliš da će im značiti, a bilo koji drugi video, pa da vidimo kako možemo da poguramo ovo. Ako imaš bilo koja dodatna pitanja o ovome, slobodno ih ostavi u komentarima, pošalji mi na Instagram ili kako god, ja ću se potruditi da na sve odgovorim. Toliko od mene i drage devojčice, hvala što si bila sa mnom, vidimo se sledeći put.